Skyblock. Sky na bloku. Kaj ti tu delaš? Više. Da, i promijenio sam teksturu. Kaj to boš s drvom popunio. Ej, damo farmu napraviti. A kaj ja delam? Dobro. Ali to malo dalje napravi. Ne vem. Je, moraš jer ja vam del tu lavo. Kako bo tekla. Da moj bolje dotat. Ok, sad treba strgati. Moramo otići po kanticu. O, a opet si bio v kralj. Meni treba. A meni treba za lavo. A i meni treba za vodu. Au, smakni FPS. Gaz, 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 gaz. Malo zgleda smiješno. Ok. Kako smiješno Steve zgleda je. Steve. Pazi, lava. Ja. Daj ve kantico. Daj mi ve kantico. A treba li meni ne se? Dobro, nema veze. A klavo zgasim, nema veze. Valjda nema. Evo sam. Tu mini postolje za nju treba napraviti. I onda ju tu samo ćemo ju pustiti. Ovo izgleda ružno je baš, ali dobro. Ok. Tako. Ok. Dobro. Ovo sad... Kaj je to? A daj! Ne znaš kaj bol. Daj kanticu. A. Ako to dela. Ali trebalo bi kući. Ok, dela, ali je puno opasneve. I više kamenja ide u lavu. Aj. I da jako puno kamenja ve u lavu. To ne vam tam. To vam posle. Uzgled. Kaj? To glupo izgleda. Je bolje ništa. Kaj? Kaže da nije bolje, još je lepše onak. Pa no, pa bom vrlo tak.
projekt u minusu. Ok. Bi bilo dobro da taj se cobblestone generator premesti. Kaj? Da se taj cobblestone generator premesti. Imam 60 cobblestone. Se more potpati lav? Gledala sam na YouTube da se more. On je pokazal da se more, ali to više ne dela. To je bilo za stare verzije. Kakvega je! Postavim bloka i onda nakon par sekundi se tek pojavi. Koliko imaš slabove? 7 dan. Ja 51. Da. Kad ćemo mi? Ja se idem hititi. Idem ja. Op, shit. Okay. Samo da vidim koliko prilike snimam. Okay. Okay. Dobro. Ovo pen. Ovo zem. Ok. Alan. Gdje si? Tu, na drvu. Na drvu iznad tebe. Gdje iza? Aha. Au. Oh shit. Oh shit. Ah! Wow. Ci, skoro sam crkave.
Wow. O ne. O ne. O ne. Sapling. Ok. O, kako smiješno sapling izgleda. Oh wow. Ja ne znam kaj da delam. Alo. Pa malo skupio stok. Kaj? Skupio malo stok. Ok. Pa imam 51 slab. Kaj? Imam 51 slab. Dobro. To ne stane. Kaj? To brzo ne stane. Evo, hitim ti. Ma ne treba Martin, ne ti treba. Ok, onda idem još malo farmat. Nema više lave. Kaj? Gle, Ne, kaj si napravil? ništ. Ne, uopće. Kaj sam napravil? A ti si nekaj napravil, mora premjestiti lavu. Pa vrnuo sam ju normalno. Pa da, to nema, ali vidiš da neće, jer nema. Ne znam, pa ja nisam uopće išla više farmat od da Pa sam... znam, ali možda ti si nekaj krivo napravil. Pa ti si još bil farmal i niš se Nećem naći posle tebe. Posle tebe, evo, ja nemam ni, samo jednoga stona. Jesi bil si tu, zel. Nise! Ano, ne, nišće kriv, jojte. Pa znam, ali ja nisam bio. Zaledila se je. Kaj? Zaledila se je. O, zaledila. V vodi je problem. Ok, bom gledala s nemamo više lave. Ok, bom pitala admina. Ja, kaj ćeš? Ok, za čas bomo završili. Ajde, idemo završiti. Dženja ljudi, da, gotova je epizoda. Dogodilo se sranje. Ali, dobro. Dženja, bok.